Evo kaže kolega Obradović, nikad nije kasno. I onda se nekim sticajem okolo dogodilo da smo 2001. prosto Lipovac i ja određeni da rukovodimo komisijom koja je pripremala nacrt zakona o bezbednosti saobraćaja, onaj koji je usvojen 2009. Do 2006. smo mi rukovodili tom komisijom i oko 40 ljudi je učestvovalo, nešto malo više, u pisanju. I moram reći kako smo mi to tad radili. Kažemo neki član i da pitamo može li to nekako neko drugačije da izokrene, da nema to značenje što smo hteli. Pošto se ovako mislim na stavu. Šta bi to trebalo da znači? I tako smo to brusili do 2006. Onda su preuzeli, pošto je ministarstvo saobraćaja više nije bilo predlagač zakona, onda su kolege iz MUP-a preuzeli taj deo i nešto malo promenili. Nisu radili istim principom kao i mi, pa su ostale neke manje nejasnoće, suprotnosti, kontradiktornosti i onda je to otklanjano tokom rada na zakonu. Na kraju moram da vam kažem, nema ni jedan zakon za koji onaj koji ga napiše možda tvrdi da je idealan pre nego što ga stavi u funkciju i pre nego što neko vreme zakon ne provede u upotrebi. Tek u upotrebi se vidi gde su manjkavosti, gde se može poboljšati, gde je. Dragan, ja ovo pravno... Nemam primetni. Slušam pažljivo. ...to rako pogrešio. Imajući to u vidu, mi smo onda imali odmah 2010. smo dodali definiciju nasilja u kojoj je nedostajalo označenim odgovarajućim znakom i tako da je dok na kraju neki ustav stava ustavnih sudova, ustavnog suda koji je ugrađen. I onda smo došli do 2018. a 2014. smo počeli, 2014. smo i završili, ne 2013. smo počeli, 2014. smo završili predlog izmjena i dopuna. Iz kog razloga je on stajao do 2017. decembra, ne znam, kaže stvarno, ne znam. Tek 2017. je pušteno ovo što ste vi sad doživjeli kao zakon o izmenama i dopunama zakona o bezbednosti saobraćaja. I onda, kad su mi dostavili tu verziju koja je upućena ka Skupštini, ja sam primetio da osnovnog teksta ima nekde oko 200 i recimo 50 strana i dodatak nekih još 500 i nešto strana je imao taj tekst dopuna, zakon o izmenama i dopunama. I ujedno je formirana već komisija koja bi trebalo da radi na pisanju novog zakona o bezbednosti saobraćaja. Možda vam kažem neko nemačko iskustvo, ja se začudio, pošto Nemci u saobraćaju dugo, na to oni voze puno i proizvode puno automobila, imaju oni par simpatičnih rešenja, ali koncept, recimo Nemci ne prave novi zakon, više samo malo poprave stari. I kad god gurnete stari i počnete da pravite novi, napravit ćete nova greška. Znači, treba stari popravljati i u tom smislu ove izmene i dopune su izvanredan način da se ono što smo uočili, samo to peva, nemojte da pravimo neke nove probleme. Moram da vam kažem da ovo je pogrešna, evo ga, član. Da, u ovom trenutku te izmene nećemo sve razmatrati mnogo. Ima neki koje su baš bile urgentne da se reše jer su izazivale probleme kod ljudi u radu. Reći vam od jednu izmenu koja mi uopšte neće raspravljati. To je, recimo, pravilima saobraćaja, šta znači žuto trepćuće svetlo. Omaškom u formulaciji je proizveden efekat koji nije bio namerno.
A ono što nas ovde danas zanima, pošto ovo jeste bezbednost i saobraćaj u lokalnim zajednicama, šta se promenilo u tom segmentu? Jedna od stvari koja je jako važna za lokalne zajednice, nekom omaškom, ne mogu da čitam nekrat, ostavio bi. Nekom omaškom smo imali ranije da lokalne uprave mogu formirati tela za bezbednost saobraćaja, komisiju, tela za koordinaciju, odnosno da rade organizovanu bezbednost. Znači, mogu, a ne moraju. I sad je to ispravljeno. Jer bila je nelogičnost što možete da ga formirate, ali to telo kad je formirano daje predlog organu koji donosi odluku o planu trošenja sredstava, pa ako ga možete formirati, a ne formirati, onda nemate telo koje predlaže, onda ne možete trošiti sredstva koje su namenske, onda ono moraju ostati na tom, na toj raspodeli u budžetu i ne mogu biti potrošena, pošto su namenske, ne mogu ni da se troši. Dakle, te vrste nelogičnosti koje su menjane je sasvim u redu i neke delove zakona koji se odnose na pravila saobraćaja koje takođe imamo, koje smo takođe morali menjati. Međutim, ako ste čitali zakon o izmenama i dopunama, onda ste videli da je on prilično veliki i da ima, pa ne znam sad koju verziju vi imate, ali ja ću za sebe dati da mi bude prilici jedna od ovih koja je lepa. Dakle, šta je bitno menja? Za nas koji smo ovde, izuzetno je važno da su menjani članovi koji se odnose na rad tela za bezbednost saobraćaja lokalnih samouprava. I šta ona imaju pravo? Tako da, recimo u članu 6.1.3, posle donošenja se dodaje reč plana i posle reči ustanova dodaje se osnovnim i srednjim školama. Dakle, prošireno je delovanje saveta, proširena je nadležnost i time će se postići po meni bolji rezultat. Dalje, organ nadležni za poslove narodne odbrane će to raditi u svom delovanju. Mada je to bilo sasvim logično, nije pisao. I to je razlog zbog koga sam vam u uvodnom segmentu i rekao da zakon tek kad ga stavimo u funkciju i počnemo da ga primenjujemo, on daje pravi odraz onoga šta smo nam, da li je to dobro ili nije dobro. Ako uzmemo, recimo, da smo u stavu 1 u tački 10 rekli ranije koji se bave bezbednošću saobraćaja, sad se ubaci i praćenje efekata. Zamislite, bavljenje bezbednošću saobraćaja bez povratne sprege, da znate kakav se efekat izazvali, šta ćete dalje raditi ako nemate podatke dobre ili loše. Moram da vam kažem da možda najveći uspeh ili doprinos bezbednog saobraćaja koji je dao taj tekst zakona i uopšte rad na njemu, ni jedno rešenje u zakonu iz 2009. godine nije izmišljeno u Srbiji, odnosno nije srpska umotvorena. Profesor Lipovac kao generalni koordinator toga je insistirao i na njegovo insistiranje pregledali smo, nećete verovati, u delimičan prevod japansko, ruski, engleski, nemački, pregledali smo zakon o bezbednosti saobraćaja i videli rešenja, ali ne rešenja, nego kakve su efekte izazvala, kaže. Pa smo onda znali šta možemo da primenimo i još jednu važnu stvar. Naš doprinos je bio u modifikaciji. Vidite, recimo, ako Amerikancu kažu da će za neki prekršaj platiti $100 ili da neće upravljati mesec dana vozilom, na njegovih 2500
dolara mesečno, on će ladno da nam vrati dozvolu jer mu je 100 dolara veliko. Kažete u Srbiji neko da ćete mu oduzeti pravo na upravljanje, suspendovati dozvolu na mesec dana ili da plati 100 evra, da će vam odmah 100 evra bez problema. To je odnos prema vrednostima, parama i ostalim koji se razlikuje tamo i ovamo. I iz tog razloga smo, znači, samo neke mere koje smo tamo videli, modifikovali da ih prilagodimo našim uslovima. Pa i u tom smislu, normalno, pišući novi zakon, odnosno novi tekst zakona, smo i mi ostavili ponekad praznine, greške. Evo, gledam Vrana sa interesovanjima, učestvovao u pisanju, prema tome naše greške su branili, tvoje greške bile, sad da se kriješ da ozbiljnog izrada lica. Posebno se može videti kroz dopune ovog zakona da je posvećena pažnja obuci. Ja moram da vam kažem moj stav lični, dakle, nemojte ga traktirati kao stav ni ove grupe, a ni komisije koja je pisala zakon, da se ne radi o obuci. Obuka je najniži način prenošenja znanja. Ako imate neki komplikovan, lep sat koji masa ljudi ima, na to ima 300 dugmića, a onda ako vam kaže ovo dugme je da uključiš štoper, to ovo da je vratiš na nulu. Ne pričam vam ni šta je sat, ni kako radi, ni zašto se koristi, ni u kojim slučajima nije kulturo da buljite u sat kad neko priča i tako. Nego vam samo kažem kako se koristi. To bi bilo kao kad biste ušli u auto sa kandidatom, rekli, ovo ti je papuč sa gasa, ovo ti je kočnice, ovo ti je kuplom ili kvašu zavicu, kako se obražavate, to je obuka. A ukoliko mu hoćete preneti znanja, onda je to obrazov. A ako hoćete da mu promenite stavove o životu ili o ponašanju, to je obrazov. Onda je to vaspitanje. I ovo o čemu pričamo je vaspitanje za učestvovanje u saobraćaju. Ali ukoliko bi bilo vaspitanje, onda je moralo biti u ministarstvu prosvete. Tako da je ono ostalo, zove se obuka, nalazi se u Zakonu o bezbednosti saobraćaja i ono je regulisano i tu su učinjene, da tako kažem, proširene ingerencije u smislu da bude ozbiljnije. Što se tiče definicija koje su u tački 7, one su poprilično menjane, odnosno neke su morale da se menjaju, ostale su nejasne, pa onda su imali problem na tehničkim pregledima, odnosno šta je vozilo, da li je vozilo spremno za vožnju ili je vozilo maksimalne težine ili je... Znači, ostale su nejasne, neusaglašene sa evropskim propisima i to je uglavnom menjeno. Pa onda, recimo, za turistički voz, šta je vučno vozilo turističkog voza, a šta je vagon turističkog voza, kakva je dozvola za ono ko vozi turistički voz, tako dalje. Mislim da vas to kao lokalnu zajednicu neće privlačiti, kao ni deo koji se odnosi na nastavu teoretsku i praktičnu u autoškolama, koji takođe menjam, pa smo zato došli do jednog dela koji će vas zanimati. Propis koji bliže uređuje organizaciju način rada, izveštavanje i praćenje rada tela za bezbednost saobraćaja, donosi ministar nadležan za unutrašnje poslove na predlog Agencije za bezbednost saobraćaja. Ovime je, da kažem, još više pod jednu istu kapu, znači pod jedan deo koji s time da li je odgovara, stavljeno i kako će to telo raditi, kako će izveštavati, u kojoj formi i šta sve, pa smo, znači, samo malo to, da kažem, koncentrisali. A onda smo u članu 9 zakona koji se bavi Agencijom za bezbednost saobraćaja, tu je poprilično menjano,
u nekim stavovima su pojačani, da kažem, delovi koje agencije rade, a u drugim su malo olabavljeni i prebačeni na drugi, jer agencije rade u stvari povremene poslove. I agencija je u suštini naše glavno telo, kapacitet koji nam omogućava, i od kad smo nju i dobili, od, pogledajte, od 2009. kako se do 2014. godine ponašala, broj poginulih lica, broj nastradalih, broj saobraćajnih nezgoda, vidi se da su postignuti značajni uspjesi. Ono što nećete videti nigde u tekstu, ja to hoću da vam kažem, juče ste videli gospodina Rosa, Alan Ross, on je pre nekoliko godina došao u Srbiju da traži nas, da mu pomognemo da uvodi bezbednost saobraćaja u zemlju, zemlje traseka područja, to su zemlje koje su napustile Sovjetski savez, idu ka Evropskoj uniji, priključuju se, ali treba da dignu nivo bezbednosti da se priključuju. Na pitanje zašto se uzeli ljude iz Srbije, šta će vam ljudi iz Srbije, on je dao jedini odgovor, pogledajte kakve rezultate Srbija postigla. Moram da vam kažem da se autoritet nikad ne eksportuje, nego importuje. Znate, njega su pitali ko je, pa kaže, za nas ovde isto, svi se čude što je on nas tražio, da nije neka veza, od Srbije je to najavljaju preko veze, nije preko veze, nego čovjek pregleda rezultate, video šta je Srbija postigla, ja ću vam reći jednom brojkom, pa da vidite šta ovaj zakon jeste značio, zašto su ove bitne promene. Kad smo krenuli da se vrame u izgledošću 2001. 18,17 je ginulo na 100.000. Prosek Evrope je 6, Evropskog. Najbolje zemlje u svetu 3. 2014. ili 13. svejedno, Srbija je došla na 7,7. A najbolje, odnosno prosek Evrope je 6, što znači da Evropa ima dosta zemalja koji su došli u Srbiji. Još uvek je Crna Gora na oko 10, i iznad 10 do 12 ide. Bosna i ostale zemlje, kao i Hrvatska, iako je članica Evropske unije, nisu na nivou koji je Srbija postigla. Prvi uslov da nešto postigne su pravila i gde jasne i čiste. Zbog toga cela ova priča i sa zakonom, a i sa unapređenjem, odnosno promenom zakona. Ja se izvinjam, ako sam malo opširniji, trudim se da vam kažem šta je Srbija još uradila. Na nacionalnom nivou je napravila telo koje se brine o bezbednom saobraćaju. Ako je neka oblast svačija i ničija, odnosno za nju odgovaraju svi i nikom posebno, nemojte da računate da neko vodi brigu o ljudima. Kad smo to shvatili davne 2001. godine, onda smo insistirali da se napravi u Srbiji telo i napravljeno je telo koje se brine o bezbednom saobraćaju, tad se zvalo nacionalno telo za bezbednost saobraćaja, i kao što znate, rezultati koji su postignuti opravdavaju taj stav koji smo tada imali. Sjajno smo postigli. Zato je posle ovog perioda to nacionalni plan zamenjeno s akcionim planom, i je to liči na nacionalno opredeljenje. U stvari ne radi se o nacionalnom ili nenacionalnom delovanju, nego ono što ćemo raditi. Mi smo samo hteli da mu damo tad značaj da se odnosi na celu državu, a ne da je bitno da li ste Srbin da bi to telo za vas imalo nekog smisla. Dalje šta smo uveli, što je izuzetno važno. Ukoliko date nekom od ljudi koji rade sa vama zadatak da urade, da je član tim, i nema nikakvu obavezu da vam posle dođe i referiše, kao vojsko, kako se Rakovic kaže, druž major, svi su bili na tresenju ćebata. Vi ne znate jesu li na tresenju ćebata. Izvinjavam se, upotrebio sam jednu frazu iz vremena kad sam ja bio
Vojvodine. Pa smo tad prvi put uveli da sva ta tela koja rade podnose izvešte. I sad imate u članu 14 da su vlada, odnosno nadležni izvršni organi, dužni da izveštavaju stav 1 i da to učine dostupnim javnosti. Znači sam prvi izveštaj i da bude dostupan javnosti, a inače nacionalno telo i ostala tela ova koja su lokalna, dužni su da odnose izveštaj skupštine. Kad vi treba da napišete izveštaj, prvi put ćete da napišete, nismo ništa uspeli jer bile su objektivne teškoće, recimo. I svi će to da radimo. A kad dođete posle 6 meseci pa probate isto da napišete, malo će da bude nezgodno. Ali tek treći put nećete moći nikako to da napišete. Jer se da vas svi pitaju šta treba da vam pomognemo da otklonite te teškoće. Znači, onda se personifikuje odgovornost, taj koji podnosi izveštaj, mora da ima šta da vam kaže. A taj koji podnosi izveštaj je obično neki šef nečega, ja recimo to tela za bezbednost saobraćaja ili šef skupštine ili šta god hoćete, onda on stavi u pogu svoju mašinu i nešto i odradi. I u tom smislu je zadržan taj odnos podnošenja izveštaja, samo što je malo ublažen u odnosu na prethodni period i ostalo što bi ovde moglo da se diskutuje spada sve više pod pravila saobraćaja koja mislim da ne bi trebala biti predmet ove rasprave. Znači, nas interesuje organizacija, delokrug, okvir u kome se radi i najvažnije, molim vas da zapamtite, nikad nemojte to zaboraviti, podnošenje izveštaja. Makar deluje onako administrativno. Taj ko vam podnosi izveštaj periodično, najbolje bi bilo kvartalno, ali smo negde dozvolili da bude šestomesečno, samo mora biti izveštaj jer onda možemo pratiti stanje i unapređivati pa bi dobro. Izvinjavam se, malo sam duže bio, nisam primetio da šuškaju, znači... Znate kako ja dok pričam, gledam da nisam pretero malo. Okej. Okay. Dobro sam, zavolite sudiju Dragana Obradovića da kaže par reči o prvenstveno nasličkoj ložnji, čini se prvog nevozačima da je. Hvala, profesore. Poštovane koleginice, kolege, svi mi ovde smo na istom zadatku da doprinosimo svako u svom domenu od bezbednosti saobraćaja. Ja sam ovde u jednu trostru koju ulazi kao sudija, kao predstavnik gradskog savjeta za bezbednost saobraćaja grada Valjeva i kao profesor na Univerzitetu Singidunum gde predajem krivično i krivično-procesno pravo. Suštinski, ja želim da ukažem samo na dve stvari koje mogu da budu značajne za svaku lokalnu samoupravu, za sastanke vaših saveta za bezbednost saobraćaja, kako da se prepoznaju neki događaji i da se bar pokušaju smanjiti najtragičnije posljedice saobraćajnih nezgoda kada su te vrste događaja u pitanju. Nije to sporno za prekršaje, ali za nasilničku vožnju sa elementima krivičnog dela i probne vozače, to je nešto što boli Srbiju i to mnogo boli. Kada je u pitanju nasilnička vožnja, ostala je ona definicija da je to postupanje vozača koje je u gruboj suprotnosti sa pravilom saobraćaja, odnosno prilikom koje vozač ne pokazuje opseg prema bezbednosti ostalih učesnika u saobraćaju. Tu nema šta se da. I ostali su oni osnovni stavovi kada postoje, šta se smatra da je nasilnička vožnja, ja taj deo priče da ponavljam neću. Svako od nas i od vas može da obrati pažnju na član 41 i taj deo zakona o bezbednosti saobraćaja. Međutim, hoću da prvo razbijem u jednu dilemu. Postavljaju se pitanja da li samo se to odnosi na vozače putničkih vozila ili se odnosi na vozače dotočkaša, motora, motocikala, šta god hoćete. Odnosi se na sve koji se kreću, ne može na traktore, bicikle, ali na motore, Java, Suzuki, Kawasaki, apsolutno se odnosi na njih, kao primjer da navodim dalje, da i vozači tih vozila mogu da prouzrokuju nasilničku vožnju, to je to.
E, dodata su dva stava ovde. Jedan je da smatra se sada kretanje vozila na putu u naselju brzinom koja je viša od za 90 km od dozvoljeno u naselju ili na otvorenom putu za više od 100 km. Znači, ako je u naselju dozvoljeno 90, smatra se da je 141 km naseljnička vožnja. Lično smatram kao sudija, za mene je to prosto neverovatno i neprihvatljivo, za mene bi bilo prihvatljivo da je duplo veća brzina, 101 km. Ako je 50 ograničenje na putu u gradu, da je bilo 50, to bi mi bilo apsolutno prihvatljivo. Šta ćemo ako neko vozi 135 km na čas? To nije nasilnička vožnja. Ovo vam samo kažem da biste imali u vidu, ali smatra se sad pod nasilničkom vožnjom i upravljanje vozilom u stanju potpune alkoholisanosti, što znači više od 2 promila, gram promila alkohola, to se sad se to formalno zove miligram po mililitru alkohola u krvi vozača. I s tim u vezi je odmah odredba koja se odnosi na psihofizičko uslove za upravljanje vozilom, gde su sada snižene granice sa 0,3 na 0,2 miligrama po mililitru, to je dozvoljena količina alkohola, i policija daje nove kategorizacije kada se neko smatra da upravlja pod dejstvom alkohola, pa ima do 0,2, da to nije umeren, od 0,2 do 0,5 umerena, od 0,5 do 0,8 srednja, od 0,8 do 1,2 visoka, od 1,2 do 1,6 teška alkoholisanost i više od 1,6 do 2 veoma teška i onda potpuna alkoholisanost. Ja moram da vam kažem da sam imao u sudskoj praksi čoveka koji je imao 2,10 promila alkohola i nije bio kriv za saobraćajnu nezgodu. A išli su samo da je izvršilac krivičnog dela iz oblasti bezbednosti saobraćaja i čovjek kada je ušao i dao je svoje polične podatke, rekao mi je sudija, ja jesam bio pod dejstvom alkohola. Vozač cementar iz Kosjerića, čovjek 2 metra visok, 120 kg težak. Kaže, ja svaki dan u toj kafani 1 kilo pečenja i pijem 2 litra špricera, ali vam kažem da nisam kriv i to ću dokazati. I dokazao je da je uradio jedinu moguću stvar u fazi preticanja putničkog vozila koje mu je dolazio u susret. On je svesno da ne bi pregazio to vozilo, skrenuo vozilo u kanal i spasao tim ljudima život. Oni su bili dovoljno korektni da su ostali svi na licu mesta, što se ne dešava ovdje. Ove kategorizacije, ja prihvatam, takve su kakve su, lično bih više volio da je bilo nulta tolerancija, ali mi se toga moramo pridržavati. U našoj sudskoj praksi i prekršajnoj i krivično-sudskoj praksi bit će lakše, ali stavovi medicine, lekara i policije, siguran sam, neće se slagati u svim slučajima, jer uvek postoji individualnost. Neću ulaziti u taj deo priče, jer nije preterano bitan, svi ste, verujem, upoznati s ovom kategorizacijom. Jedina novost još, pored kategorizacije, da instruktor vožnje, kada obavlja praktičnu obuku kandidata za vozača, ne sme da bude pod dejstvom alkohola, što do sada nije bilo izričito navedeno. I posebno što želim da kažem, su probne vozačke dozvole, i tu vas bukvalno molim, kao sudija, pre sve kao sudija, a onda i kao član savjeta za bezbednost saobraćaja grada Valjeva, da razmislite da na svojim sastancima savjeta za bezbednost saobraćaja u vašim gradovima, ako treba, održite i posebne sastanke koje su posvećene toj temi, da se uključe i policija i škole i svi. Zašto? Srbija nema dovoljno dece, a zahvaljujući roditeljima imamo konstantne tragedije na srpskim putevima, pomenući onu zadnju, kada je dečak od 17 godina poveo svoju drugaricu od 17 godina, da se malo obučava devojčica obuku tamo u Beogradu. I šta se desilo? Devojčica je sela za volan automobila, vozilo je upalo u reku, dečak je nastradao, a policija je podnela krivičnu prijavu protiv devojčice. Treba promeniti svest. Kad prvi roditelj bude obešen, govorim figurativno, kad bude prvi roditelj osuđen zbog svog neodgovornog odnosa prema svom detetu,
jer mu je dao ključeve blanko u ruke, sada sa 17 godina ide da vozi i da upravlja bez roditelja. Zna se šta je kako, kad prvi roditelj bude osuđen, kad to bude medijski propraćeno, onda će početi, verujem, da bude druga slika u Srbiji. A koje su novine ovde, kada su kategorije probnih vozača? Vozač koji ima probnu vozilu, vozačku dozvolu, ne sme da upravlja vozilom brzinom većom od 110 na autoputu, 120 je za nas, 90 na motoputu, a na ostali, i to su novine u tom delu. Onda, kaže, otpočni upravlja motornim vozilom ukoliko ima organizmom alkohol, odnosno psihoaktivnih substanci, i upravlja motornim vozilom u periodu 23 do 06 časova. Ranije je bilo do 05 ili 06 časova. Ako ima kolega iz istočne Srbije, kad tu kažem, sad govorim Požarevac, Zaječar, Negotin, ali onda takođe i Kragujevac, da ne nabrajam druge gradove. Posebno vas molim da obratite pažnju i da održite takve sednice. Zašto to govorim? Po vašim krajevima gastarbajteri kad dođu, njihova deca luduju. Imamo toliko saobraćajki da su deca vozila BMW u noćnim uslovima, pa su oko pola 3-3 napravila troje mrtvih, teško povređenih. To su posledice zbog kojih odgovara to dete, kome je tata dao vozilo da se provoza. Znači, takve stvari pokušajte da i u svojim lokalnim sredinama organizujete i tribine da bi se takvi događaji bar smanjili. Znam da se ne može preko noći ništa uraditi, mislim da je to izuzetno značajno. I s tim u vezi je i odredba da vozač, novina, vozač koji ima probnu vozačku dozvolu za upravljanje vozilom B kategorije dok ne navrši 18 godina života, ne sme da upravlja vozilom bez nadzora lica koje se nalazi u tom vozilu i koje ima važeću vozačku dozvolu B kategorije u trajanju od najmanje 5 godina. Može, ima i ograničenja, ne može da prevozi 4 lica ili 6 lica u pojedinim vozilima, kao onim, pa može maksimalno 3, uključujući i tu ono lice koje vrši nadzor. Ova odredba je izuzetno značajna zbog slučaja koji se desio u Valju, koji moram da vam kažem u tri rečenice. Tata je svom sinu, koji je položio vozački ispit kao maloletnik, dao da upravlja, 6 mjeseci upravljao pored njega, i onda je zadnji dan srednje škole, u ovom mesecu, tata svom sinčiću dao ključeve od džipa. Idi, sine, iz Osečine do Valjeva, znaš ti da upravljaš vozilo. Sin napravi saobraćajku u epicentru Valjeva, na svu sreću troje povređenih, nije bilo poginulih. Udari od pozadi, cela porodica je bila. Dolazi do postupka prema maloletniku, u toku postupka, on kaže, tata mi dao vozilo, saslušavamo oca. Pitamo ga, zašto ste im dao? Pa kaže, sin moj zna da vozi, 6 mjeseci je vozio pored mene. Tužilac je prvi put odradio pravi posao. Sačekali smo da se završi postupak prema sinu, kome je izrečena vaspitna mera. Tužilac je ušao u krivični postupak protiv tata, zato što je tata rekao, ja sam mu dao, svesno sam mu dao. Znači, kad taj tata, ja se nadam da će on biti prvi u Srbiji ko će biti osuđen, i bit će to medijski propraćeno, nije nam cilj da on bude obešen, da dobije zatvor, nek bude i noćna kazna i uslovna osuda, ali to mora da bude medijski propraćeno, da počnemo da delujemo u pozitivnom smislu na svest svih građana Srbije. Ove lokalne samoprave sam posebno molio, kada smo držali obuke, nas trojica i Miladin Nešić, po Srbiji za tužioce, policiju i sudije, upravo smo se susretali sa ovakvim pričom. Profesore, hvala.